Dobar dan, izvolite, kako mogu da vam pomognem? Ćao dušo, ovo je za vas kafa da popijete. Ja imam jedno pitanje. Moja komšinica Nada ima mnogo lepe naočare, pa sve onako fotogrejna, brown tamni, to mi se mnogo sviđa, htjela sam i ja tako, može? A, jel može? Pa mi imamo fotosenzitivno sočiva kao fotogrej, da tamni na sivo, ili foto brown kao brown boja, kao što vi želite. Dušo, zovite mi to kako hoćete. Ja hoću fotogrej stakla da tamne nakon kad izađem na brown. Da se mi dogovorimo i da završavamo posao. Dogovorimo. Kako vi kažete, tako ćemo mi da uradimo. Ništa se vi ne zikirajte, u sigurnim ste rukama. Nado, šta radiš? Samo da ti kažem, uspela sam sve da dogovorim. Mislim da će biti baš kao tvoje. Nisam sigurna da li su najbolje razumeli, ali nadam se da će biti to. Ajde, ko je kako?